Joo, veppas tätä. Да. Ну да. Да? Doktor. A ništa, okej, okay, nego me nešto stomak boli, ne znam koji je kurac sve. Probiotik ti dalje. Dakle, okay, ovakva kuhinja neće mi raditi, znam to je radi. Hoćeš sad? Moguće da nećeš? Pa jedem klipsi. Šta sam ja rezao obudala? Hoćeš? Ne mogu. Mogu nešto me stomak me muči. Opet ono mokrni kanali da me opet pali. Be mi mate. Mislim da bi ostao jedan probiotik. Golubčići, prijatno. Hvala, izvolim. Nemoj da me zoveš Golubčići, molim te. Šta imaš? Naspavala se fino? Pa nisam. Sve sanjam neke budalaštine. A? Sipam Coca-Cola. Što? Pa imam malo. Još jedan ovaj. Jedan sandvič. Hoće samo pašteto i neću na ta dva, nego na jedan samo. Marijana Zonić, 26 godina, još malo. 25 godina, rodom iz Podgorice. Prvi put se okušao u realitiju 2018. godine. Pa ne znam da sam. Na 19. Bila je sa kontroverznim muzičarima i kontroverznim manekenima. Joj. Jako popularna pevačica je u žiži skandala. Prijatno je.